Da mi je neko pre nekoliko godina rekao da ću sedeti pred kamerom i pričati o mršavljenju, ja mu ne bi verovala. Ali danas, kada sam smršala 42 kilograma, kada sam shvatila da je moguće smršati bez operacija, bez gladovanja i bez jojo efekta, vidim da je to moguće. Jer pre par godina bila sam žena koja se skrivala od kamere, koja nije htela da se fotografiše, koja nikad nije želela da se vidi njeno telo. Sve fotografije su bile samo glava i to je to. Uvijek sam se tako nameštala da se ne vidi moja kilaža, da se ne vidi moje telo. Oblačila sam garderobu koja je imala samo za cilj da prekrije moje nedostatke, odnosno viškove. I danas hoću da vam objasnim kako to promenom navika možete smršati i dok spavate. Naravno, nećete smršati preko noći, par kilograma sala vam neće otići za jednu noć, ali ono što je dobro je da trebate da razmislite koliko dugo ste vi dobijali višak kilograma, koliko dugo je trajao proces vašeg gojenja. I dobra vest je da će proces smršavljenja biti barem duplo brži nego što ste dobijali kilograma. I to je dobra vest. A sada ću vam objasniti kako da sagorevamo masti dok spavamo i kako da pomognemo svom telu da radi bolje, da bolje funkcioniše, da ubrzamo metabolizam i da nas bolje služi, da budemo zdraviji, vitalniji i da imamo mnogo više energije. Mi dok spavamo, naše telo neprestano radi. Naše srce kuca, pluća rade, telo se obnavlja, ćelije nam se obnavljaju. I ta regeneracija mora da traje neki period kako bi se mi ujutro probudili sa energijom, voljom, naspavani i odmorni. I kako ne bi došlo do ubrzanog starenja. Jedna stvar koju sam ja morala da naučim u toku mršavljenja i u toku mog života je da mršavljenje nije samo gubljenje kilograma tako što ćete smanjiti porcije, tako što ćete izbaciti gomilu proizvoda, gomilu hrane iz svog jelovnika i gledati samo to što vam je u tanjiru. To nije ceo proces mršavljenja. Ceo proces mršavljenja je kad vi uključite celo svoje biće u to, kad razumete svoj organizam i kad razumete mehanizam sa kojim možete da smršate bez gladovanja, bez mučenja, bez izgladnjivanja organizma i bez neželjenih efekata. Tako da je jako važno kako živimo, kako spavamo. Jer kad ne spavamo dovoljno, čisto se ujutro budimo umorni, a sutradan nam se obično jedu slatkiši, jede brza hrana, jede nešto što će brzo da zadovolji naš umor, naše nezadovoljstvo što nismo se odmorili, što nismo dovoljno aktivni u toku dana. Mi ćemo onda u toku dana ubaciti u svoje telo nepotrebne kalorije koje će nas ponovo dovesti do još tromijeg stanja, do još goreg stanja. Imaćemo mnogo manje volje za kretanjem. Tako da moram da vam kažem da san nije nikakav luksus. To je samo deo brige o svom telu i o svom zdravlju. I sad se svi vi pitate, a šta to da jedemo kad želimo da podržimo svoje telo? Pa, svi se fokusiraju na to šta ne smeju da jedu. Pa ne smemo
smemo slatkiše, pa ne smemo prerađene proizvode, pa ne smemo žitarice, testa, pa ne smemo ugljene hidrate, pa ne smemo ovo, pa ne smemo ono, ne smemo. I do čega smo došli, pa mi više ništa ne smemo da jedemo, pa mi samo razmišljamo o tome šta ne smemo da jedemo i baš nam se to jede. Ali, ako želite da trajno smršate i ako želite da trajno promenite svoje navike u ishrani, svoj život na bolje, trebate da razmišljate o tome šta smijete da jedete i šta volite da jedete. Jer ne postoji osoba koja voli samo nezdravu hranu. To nije istina. Takva osoba ne postoji. I trebate da vidite šta je to što volite, a što je zdravo i što će podržavati vaš organizam. Naprimjer, ja jako volim da jedem voće. A voće, kao što svi mi znamo, ima jako puno vlakana, ima jako puno hranjivih materija, minerala i vitamina. I vode. Ima i šećere, ali ako ne unosim druge ugljene hidrate, već samo tu fruktozu iz voća, to će zadovoljiti moje nutritivne potrebe za šećerom, za brzom energijom, a neće mi doneti više kilograma, zato što kad jedemo previše voća, možemo dobijati kilograma. I o tome ću vam pričati u nekom narednom videu, a vi razmislite o tome šta vi volite da jedete. Naprimjer, ako neko voli meso da jede, volite da jedete proteinsku hranu, za vas je savršen režim ishrane neka keto ishrana, gde ćete vi imati jako puno proteina u ishrani i onda ti proteini će održati vaše mišiće. Svakako, bez obzira da li ste na normalnoj ishrani ili ste na keto ishrani ili ste možda vegetarijanci ili vegani, vi bi trebali da vodite računa o tome da u toku dana obavezno unesete dovoljnu količinu proteina. Jer ako ne unesete dovoljnu količinu proteina, doći će do razgradnje mišića, a kada razgradite mišiće, oni se jako teško vraćaju, imat ćete manje energije, metabolizam će ponovo još sporije da radi i nećete imati zdrav organizam. Tako da, bez obzira na kakvoj ste ishrane, obavezno u toku dana vodite računa da jedete dovoljnu količinu proteina koja će održavati vaš organizam da besprekorno radi. Ako volite povrće, što obično nije slučaj, ali postoje ljudi, postoje osobe koje ne vole čokoladu, ništa nije nemoguće. Ako jedete povrće, ono je prepuno vlakana, povrće i vlakna vam fizički napune želudac i onda želudac pošalje signal mozgu da je pun i osjećate sitost, što je jako dobro u toku mršavljenja. Znači, ako volite neko od povrća, da ga jedete što više. Ako ne volite povrće, da jedete neko povrće koje je vama prihvatljivo, da bi održavali sitost i da bi napunili želudac sa dovoljnom količinom materija, jer nije dobro samo da jedete meso, jer cilj svake dijete nije kazna, nego podrška vašem organizmu da radi kako treba, a da vaše telo izgleda kako vi želite. Takođe je jako važno kako provodite dan, koliko imate kretanja u toku dana i da li rado imate fizičku aktivnost ili izbegavate svako moguće kretanje. Ako imate ogroman višak kilograma, za vas svakako nije teretana i neko ozbiljno vežbanje, ali male promene u toku dana mogu mnogo da vam znači. Tako da 10 minuta šetanja posle večere,
će vam mnogo značiti ako to uradite svaki dan u naredna 3 meseca, u narednih 6 meseci, nego ako jednom nedeljno pola sata odete na kardio trening u teretanu. Tako da razmislite da uvedete neko kretanje, neku fizičku aktivnost koja vam neće oduzimati puno vremena, koja vas neće opterećivati, a koja će vam biti prihvatljiva da uvedete u stalni režim života. Ja sam osoba koja ne voli da trenira, koja nikad nije vežbala i bez obzira na to, ja sam smršala. Ali mnogo sam više aktivna po kući, mnogo više šetam. Počela sam da šetam i mog psa koji isto ne voli da šeta i koji isto ima prekomernu težinu. Ali tako sam promenila svoj život. Promenila sam kroz mnogo malih stvari koje sam ponavljala svakodnevno i koje održavam svakodnevno da imam dovoljno aktivnosti i neke od tih malih večernjih aktivnosti koje su mi poboljšale san i koje su mi pomogle na kraju i da smršam, su bile da sam krenula da odlazim na spavanje u približno isto vreme, između 10 i 11 uveče, što ranije nije bio slučaj. Ja sam ponekad i u 2 sata noću bila budna, pogotovo zato što sam radila i noćne smene, pa mi je i taj bioritam bio poremećen. Nisam izbjegavala večeru, ali sam uvela to da večera ne bude neposredno pre odlaska u krevet, već da bude 2 do 3 sata pre odlaska u krevet i da to bude neka laganija večera ili kada osjećam veliku glad, da to bude večera koja je prepuna proteina, ali da mi prija i da mi ne optereti organizam. I pila sam dovoljno vode u toku dana da ne bi mešala glad i žeđ. Uvek sam gledala da li sam zaista gladna ili sam žedna. Ako ne znam, popijem vode, pa pola sata posle toga vidim da li sam još uvek gladna. Ako sam još uvek gladna, onda je stvarno glad, nije žeđ, pa tek onda sam jela u toku dana i gledala sam da popijem dovoljnu količinu vode. Ne sokova, ne supe i toga, mada i supa je jako dobra da se pije, ali trebate da pijete vodu. Ona je najzdravija i ona nam je prirodna tečnost koja nam je neophodna. Ja sam shvatila da je moja najveća greška bila to što sam uvijek tražila neko brzo rešenje, neki magičan trik kako ću ja to da smršam, kako će to preko noći da bude. I većina ljudi koja ima veliki višak kilograma u stvari pokušava da nađe neki trik, da nađe neki način kako preko noći da smrša. Mislila sam da moram sve odjednom, ali onda sam shvatila jednu bitnu činjenicu, a to je da moji kilogrami nisu nastali preko noći i neće otići preko noći. San može da mi pomogne da smršam i pomogao mi je. Najvažnije je ići korak po korak, dan po dan. I ti mali koraci su mene doveli do minus 42 kilograma, dovešće me do još većeg minusa. Ti, ako si došao do ovog dela videa, znam da želiš da smršaš, znam da tražiš način na koji da smršaš bez muke. Želim da zapamtiš samo jednu stvar, da tvoje telo nije neprijatelj, da trebaš da ga podržiš i da će ti ono višestruko vratiti, zato što tvoje telo i kad ima višak kilograma i kad ga ne tretiraš najbolje, želi da radi najbolje što može. Trudi se da održi tvoj život na najbolji mogući način. Tako da trebaš da pomogneš svom telu, trebaš da pomogneš samom sebi i zato verujem da svako može da smrša, da svako može da promeni svoj život sa promenom malih navika. Jednostavno, ići samo korak. Ako želiš još ovakvih informacija,
o mršavljenju, zaprati moj kanal, jer ovde svakodnevno delim informacije o tome kako da smršaš i kako da očuvaš zdravlje, a mi se vidimo u nekom novom videu koji može da ti promeni život.